1,8 miliona doza vakcine protiv korone biće obezbeđeno preko COVAX sistema i to najverovatnije Pfizerove, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On dodaje da se pregovara i sa drugim partnerima jer su nam potrebne veće količine. Pokušat ćemo do kraja januara da obezbedimo dovoljno vakcina za kompletan zdravstveni sektor i za najveći deo vojske i policije, za one koji su najizloženiji udaru infekcije, čime bismo mnogome olakšali njihov posao, njihov rad i zaštitili naš zdravstveni sistem. Odmah posle njih vakcine bi bile dostupne za onu grupu ljudi koje ima najteže bolesti i za najstarije građane, pa tek onda sredovečni i mlađe lica. Mi nismo želeli da učestvujemo u toj vrsti testiranja, dakle ne znam da li me razumete, i čekamo da te vakcine budu registrovane u njihovim zemljama. Tek kada budu registrovane u njihovim zemljama, tek tada će, pretpostavljam, naša agencija za lekove i naše zdravstvene vlasti dati dozvolu da možemo da kupimo. Jer mi nećemo da kupujemo mačku u džaku, već hoćemo da kupimo sigurnu i bezbednu vakcinu za naše građane. Kad su u pitanju mere kriznog štaba, Vučić je rekao da polurešenje i zatvaranje od 6 do 6 samo štete ekonomiji, ali i da se neće mešati u njihove odluke. A na zasedanju, iako je medicinski deo kriznog štaba traži oštrije mere, nijedna nije doneta, kaže epidemiolog Predrag Kon. Medicinski deo je dao svoje. Tražio je prilično oštro da se nešto promeni. Za sada je to na stand-by-u, ne znam do kada. Svi u medicinskom delu jedinstveno smatramo da bi trebalo ozbiljno zaoštriti i sprovođenje kontrolu mera i uvođenje dodatnih mera. Dobro su nas čuli, zna se šta smo tražili. Ne mogu da kažem šta će biti doneseno, jer ovo svakako zavisi od nemedicinskog dela. A na terenu situacija je daleko od idealne. U Beogradu više nema mesta za nove COVID pacijente, a u kliničkom centru Niš na intenzivnoj nezi nalazi se 35 COVID pacijenata. U kliničkom centru Vojvodine trenutno se leči 205 pacijenata, a još 29 u vojnoj bolnici na Petrovaradinu. Svuda u Srbiji raste broj zaraženih, u Kraljevu 10% novo zaraženih ostaje u bolnici. Povećani broj pregleda i u Kragujevcu, a pozitivnih pacijenata ima i među predškolcima. Većina bolesnika sa težom kliničkom slikom, znači i ono što i jeste strategija da se lakši bolesnici ili asimptomatski leče u kućnim uslovima, a srednje teški i teški da se leče u opštoj bolnici. Mi smo do sada apelovali na mlade ljude da budu odgovorni, da bi zaštitili svoje roditelje i bake i deke. Ovog puta ja apelujem na roditelje da budu odgovorni da zaštite svoju decu. Mi znamo kliničku sliku korone, mi znamo terapiju korone, ali mi ne znamo posljedice koje ostavlja virus. U Severno-Banatskom okrugu pogoršana je situacija i počelo je testiranje i antigenskim testovima. Najnovijim merama lokalnog kriznog štaba kikinskim ugostiteljima skraćeno je radno vreme, a za jednim stolom mogu biti najviše dve osobe, što je izazvalo revolt kod ugostitelja. Štab se izjasnio da korekcije odluke neće biti.